Ova slika dolazi sa berbe kukuruza kod Rudolfa Tota iz Temerina, ali neće naš domaćin danas pričati, on je mnogo toga rekao. Danas će nam pričati stručnjak iz kompanije Corteva, Dejan Bandić, i pričat će o dosadašnjoj berbi kukuruza u Srbiji, koliko je hektara pod ovom kulturom i kakva je situacija u semenskoj proizvodnji kako kod nas, tako i u Evropi kod kukuruza, jer objektivno suša je u celoj Evropskoj uniji napravila haos, pa će borba za svako zrno kvalitetnog semena biti žestoka. I tako ga na vreme treba obezbediti. Evo razgovora sa Dejanom Bandićem. Pa evo, mi svih ovih 20 godina radimo na tome i dokazano je svake godine da ljudi koji slušaju naše preporuke kompanijske, koji imaju jako dobru saradnju sa nama, da po pravilu bolje prolaze. Jer jako je bitno, hibridi se menjaju, vremenske prilike se menjaju, uslovi se menjaju i jako je bitno za proizvođače da dobiju informaciju u pravom trenutku za pravu stvar. Ako to znaju da iskoriste, onda rezultat mora biti pozitivan. Mi sad vidimo, sad nije tema soja. Soja je najveći gubitnik ove godine. Suncokret je bolje prošao. Znači, svaka biljna vrsta ima svoju priču ove godine, a konkretno kukuruz imat ćemo za naše potrebe dovoljno. Moramo imati na umu da je stočarski fond drastično opao i on ne opada, ovo nije prva godina kako opada, stočni fond opada 10 godina unazad. Ovo je sad kulminacija koja ne vodi na dobro, to je definitivno. I mi kad iz tog ugla gledamo da imamo kukuruza dovoljno za domaće potrebe, to nisu količine koje su nam trebale pre 10 godina, nego su vjerojatno duplo manje. Tako da, bit će vjerojatno i za izvoz, ali koliko šta, to na kraju sezone kad se sabere sve, pa onda ćemo znati šta i kako je. S obzirom na sve klimatske promjene, na sve, kako dalje sa proizvodnjom kukuruza u državi Srbije? Lepo. Mislim, ova godina je bila kakva jeste. Verovatno neće svaka godina biti kao ova, to smo naučili iz prošlosti. Sledeća godina će možda biti vrlo povoljna, ko to zna. U svakom slučaju, kukuruz ima svoje mesto i ove godine je bilo između 750 i 800 hiljada hektara kukuruza u Srbiji, to treba reći, zato što postoje ljudi koji dalje misle da ima 1.000.000 hektara u Srbiji, a to nema, to odavno već nema. Uglavnom, nadamo se da će se ponoviti taj broj hektara kukuruza, možda će biti za nijansu smanjen na uštrb pšenice, pšenica će biti malo povećana i malo povećan suncokret, bar čujem tako reakcije ljudi koji su u ovom poslu i koji se odlučuju već sada šta će sejati. U svakom slučaju, Pionir snažno, i mogu reći snažnije nego ikada, nastavlja dalje. Imaćemo u ponudi oko 25 hibrida kukuruza, seme izuzetnog kvaliteta i sad je seme kukuruza posebna tema za razgovor, pošto znamo da je Evropa cela bila u jako sušnoj godini i verovatno nezapamćena. Ako znamo da je reka Po presušila u Italiji, ako znamo tako neke čudne stvari da su jezera presušila, onda moramo zaista da shvatimo gde je to bilo ove godine. U svakom slučaju, semenska proizvodnja u Srbiji, Pionirova, je izuzetno kvalitetna, sve je bilo u zalivanim sistemima, jako se vodi računa o tome i očekujemo odličnu ponudu za naše proizvođače. Naravno, ja uvek kao i svake godine, da ne ispadne da je ovo samo neki marketing, ali pričamo kao razumni ljudi, odabir semena se mora vršiti na vreme. Ne može se čekati ni februar, ni mart, ni april mesec. Odabir semena i narudžbe se vrše od novembra, decembra, januara i tu se priča otprilike završava. Prema tome, moj predlog i savjet svim poljoprivrednim proizvođačima je da ne gube vreme na prazne priče, na neka prazna razmišljanja, jer ako oni se ne odluče, odluči se neko drugi. Biće neko brži, to je uvek tako. Prema tome, na vreme da se posavetuju sa svim našim ljudima na terenu. Mi na terenu imamo preko 60 ljudi u svakom momentu, što je jedna mala armija agronoma na terenu pre svega. I to je prilika da se posavetuje oko hibrida, oko rodnosti, da se izvrši rejonizacija hibrida, jer nije svaki hibrid za svaki rejon, za svako selo i mi to uporno i radimo. Zato imamo 25 hibrida i onda odaberemo, ako je za proizvođača interesantna, 3 hibrida. Nek se drži ta 3 hibrida pa ćemo polako uvesti i 4. Ne treba 10 hibrida. Tako da mi smo u dosta dobroj poziciji, ali opet kažem, treba hladne glave razmišljati, teška su vremena. Imaćemo mi veliki izvoz semena u inostranstvo,
jer treba nadomestiti mnogo semena tamo gde nije rodilo, tako da biće interesantna godina u svakom slučaju. Čuli smo iz prve ruke, a mi tako radimo uvek. I sada ovu temu treba pratiti i dalje. Treba se konsultovati sa našim stručnjacima, jer objektivno ne treba unositi nemir kod poljoprivrednika, a cilj nam je da uvek imamo pravu informaciju. Kako god da bude, mi imamo naše i druge semenske kuće, pa je za očekivati da će srpski paor imati dovoljno kvalitetnog semena za proizvodnu 2023. godinu.